Ćao društvo i dobrodošli nazad u novi video. Danas pravimo tečni prašak za veš i sastojci koji će vam biti potrebni jeste sapun. Sapun možete bilo kakvog mirisa, možete i neutralnog, najbolje bi bilo da je prirodan. Zatim treba će vam rendalica, treba će vam eterično ulje, soda za pranje veša, treba će vam nešto čime ćete mutiti, da li ručno ili najbolje bi bilo štapni mikser. Treba će vam ovako jedan lonac. Prvi korak koji sam uradila jeste da sam skuvala vodu. Otprilike ima oko litar i po vode, možete staviti litru, dve, kako god želite. Zatim u ovaj sadržaj ću staviti i sodu za pranje veša. Ja sam prvo izrendala ovaj sapun za ruke, čini mi se da je bio dečiji sapun, kažem najbolje je neki prirodni. Izrendajte ga, najbolje bi bilo da izrendate na što sitnije, ja sam malo krupnije, onda sam imala malo poteškoća da razmutim. Otprilike oko trećinu sapuna sam izrendala i uzela sam sodu za pranje veša koju možete nabaviti u DM-u, ovako izgleda, i uzela sam otprilike oko 3 kašike, onako vršne, malo jače. I u ovu vodu dodaću prvo sapun koji sam izrendala, zatim sodu, i neophodno je da se ova smesa dobro razmuti. Najbolje je da uradite to sa nekim mikserom, odnosno blenderom, onaj koji je ručni mikser je možda najbolji, ručni blender. I na kraju, ono što nisam prikazala u ovom videu, jeste da sam stavila 20 kapi eteričnog ulja, možete miris prema svojoj želji i prema svojim potrebama. Bitno je da se ova smesa dobro izmuti. Kažem, najbolje je sa nekim štapnim mikserom da se izmuti. I ostavit ću ovu smesu preko noći da prenoći, jer će se ona zgrudvati. I ujutro još jedan put sa štapnim blenderom razmutiti. Sav sadržaj sipaću u neku posudu od starog sredstva za pranje veša, omekšivača i tako dalje. I na ovaj način imate prirodno sredstvo koje je jako jeftino i možete uvek sami da napravite. Nadam se da vam se svidio video i do nekog sljedećeg. Ćao!